Dragana Mirković se ne razlikuje ispred kamere i iza kamere kao osoba, kao iskrena i emotivna osoba. Naravno da se razlikujem u smislu nisam pod šminkom iza kamere i nisam obučena preelegantno, nego ono normalno, pristojno i tako dalje i udobno. Eto, to je jedina razlika što se tiče mene. Moja pesma koja me u principu najviše opisuje i liči na mene, to je pesma Jedini. Ja baš nisam neko ko preterano veruje u horoskop, a što se tiče mog znaka, to je jarac, pa ta neka stabilnost i to što sam čvrsto na zemlji, mislim da je otprilike to. Sve ostalo nekako baš i ne liči na mene. Posebno sam vezana za moju pesmu Sama, zato što je to bila prekretnica u mom životu 2000. godine. I da mogu, ništa ne bih promenila u svojoj karijeri, zato što sam to ja i zato što smatram da sam išla pravilnim putem i zato što jednostavno je sve to tako trebalo da bude i nagrađena sam zbog svega. Ono što bi iznenadilo ljude koji me ne poznaju, kad bi me upoznali, to je da sam previše normalna i jednostavna. Trend koji nikada neću podržati, to je uniformisanost u svakom smislu. Znači, da su svi isti, da svi prate neke ono must have, must be, ja to uopšte ne podržavam. A ono što najmanje podržavam, to je nemoralnost u bilo čemu. Najgori trač koji sam čula o sebi, pa bilo ih je par, ali da budem iskrena, toliko su glupi da ih se više i ne sjećam. Prethodnu godinu, kako bih opisala, pa kao čudnu, kao godinu koju otprilike želela bih da zaboravim, mada 2019. prvenstveno želim da zaboravim, ali i ova prethodna nije bila baš nešto sjajna, ne meni, nego generalno, tako da bih volela da je zaboravim i da sledeća godina, znači godina koja nas očekuje, da bude apsolutno drugačija i od 19. i od 20. Dan, dream. Dan, dream.